V zadnji tekmi 9. kroga so naši pubeci v Ljudskem vrtu gostili ekipo Kopra. Na koncu so se minimalne zmage z 1:0 veselili gostje. Tukaj so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Poruka je vrlo jasna, žao mi je. Žao mi je prije svega zbog toga što smo u prvom poluvremenu bili podređeni, što nismo isturili prsa, što smo bili mali miševi, a ne lavovi, što trebamo biti na svojem terenu. Bili smo lavovi zadnjih pola sata, 20 minuta, ali to je premalo i onda ti jednostavno se ne vrati. Zaslužili smo danas barem bod, zaslužili smo možda i pobjedu s obzirom na izuzetne prilike drugo poluvreme, ali kažem, ta uplašenost koja se pojavila u prvom poluvremenu jednostavno je okarakterizirala utakmicu, dovela nas u minus i teško smo se iz njega izvukli. Žao mi je isto tako što našoj publici nismo ponovno pružili ono što ona očekuje. Žao mi je što nam ta publika polako okreće leđa, ali to je očekivano. Očekivano s obzirom na naše igre da su kritični. Mislim da se nek slab niz nadaljuje s to tekmo. Sreće tudi nimamo. Prvi polčas nismo nekako odigrali po naših načrtih, tako kot smo se zmenili. Drugi polčas je pač boljša slika ekipe, ampak nažalost nas ni nagradilo. Imeli smo svoje priložnosti, iz katerih bi mogli zadeti, ampak tak je nogomet. Zdaj je treba
delati in upati na tisto srečo v tekmi.